Dobar dan. Ovo je Crveni karton. Ja sam Svetislav Basara. Moj današnji gost je Nenad Prokić, dramski pisac. Što je dobra okolost. Razmotrit ćemo dramaturgiju srpske države, možete to tako posmatrati. Zato se ne čini da je nekako malo čudno pod reflektorima, neprestano na sceni, samo vrh političke scene, u svim vremenima. Kako to ide prema na lestvici hijerarhije, koja je labava vrlo, prema dole, država se polako gubi prvo u polu svetlu, posle u totalnom mraku. Tako imamo, znači, pretenciozne ambicije za ujedinjenje svih Srba, za izbijanje na liniju Ogulin, Karlobag, Virovitica. Međutim, šta zbiva? U Srbiji ovde pukne viseći most, ljudi se podave, posle 2-3 meseca izleti vozišina, što znači da država ne funkcioniše na tom osnovnom nivou. Neko bi morao da prati stanje mostova i stanje pruga, a to ne radi očigledno niko. To nikada niko nije ni radio ovdje, tako da su to stvari koje su samo deo te jedne tradicije koja je ovdje, napravi se, još se ponešto i napravi, ali ne održava se apsolutno ništa. Meni je žao unapred kad vidim neku staklenu zgradu znajući da to neće da se pere i da će da bude muzgavo onako već za koju godinu. Nije to ništa novo. To je realnost sa kojom se suočava ovo društvo i država već jako, jako dugo vremena. I dok je, možemo da kažemo da je recimo u posljednjih 10 godina u svetu ključni događaj bio populizam. U Indiji najveće demokratije, onaj Narendra Modi, mislim da je premijer već 10 godina skoro, on je populista, Trump u Americi populista. Mi tu smo mnogo ranije započeli. Mi smo pioniri. To je mi smo pioniri, održavamo taj tempo. Svetozar Marković populista, Nikola Pašić populista, populista Nikolaj Velimirović, populista Nedić, populista Ljotić, populista Tito. Ko Tita isto bio populista. Veliki populista, da. Mi smo Titovi, Tito je naš. Ko drugačije kaže, kleveće i laže, to je populizam. Polaganje prava na jedinu istinu, Milošević, Koštunica. Sećaš se kad je Milošević tvrdio da ima 104% podrške naroda. E, to su ti ljudi koji polažu pravo na to da oni znaju šta narod hoće. I mislim, narod je jedna abstrakcija, to ne postoji. Ne. To postoji možda u Švajcarskoj, u nekom kantonu, kad se skupe oni tamo kantonalci pa dignu ruke za nešto. Tu se još i nešto dogodi od tog naroda i vidimo šta narod zaista hoće. Ali to kod nas ne postoji. Samo nemojte da mi pričate da su izbori nešto što posle svih tih marketinških podmetanja nešto što narod hoće. To apsolutno više nema nikakve veze sa narodnom voljom, niti narod tu nešto može da kaže uopšte. I ko se to gde ikada sreo sa narodom i pričao? Gde, na popokate petlu su se sreli, pa to je stvarno nešto što... Dobro, opšte je poznato je da je narod jedan ideologija. Ja uvek, ne uvek, nego mnogo radije koristim termin građani. Građani, populacija, stanovništvo, znači zbir živih ljudi. Ako ti koristiš, da. Zbir živih ljudi na jednoj teritoriji. Narod je vrlo pogodan za manipulaciju. Okupi se 50.000 pred skupštinom, evo, narod je rešio tako. Da, to je ovo, ali... Ništa bez organizacije, ne dogodi se. E, da, ovoga puta ću ipak iskoristiti termin narod. Misliš da je deo krivice za populizam ne spada na populus, ne samo na populiste? Ne može, nije svaki narod sklon da prihvati populističke doktrine? Nije, ali nisu neosjetljivi. Evo, vidiš kako je u celom svetu došlo do porasta populizma. Samo možda neke baš najotpornije demokratije skandinavske preziru to, zato što je... Nacija sama po sebi nema nikakvu vrednost. Uglavnom protestantske zemlje koje su individualističke... Za razliku od populističkih. Katoličkih populizam buja i u Francuskoj. Ova ćerka Le Penova, ovo nije pobedila na... To se sve koristi u političke svrhe, naravno. Jedini zastupnici istine progovaraju ime naroda, oni znaju šta narod hoće,
A eto, znamo da naciji ne pripada nikakva vrednost. Sva vrednost ide isključivo njenoj kulturi. I kad pogledaš kakva je kultura, tebi je jasno i kakva je nacija i kakav je narod. Tone smeća sutra dan iza svega toga. E, to je narod. To je narod i to je ono što je naš dostignuti civilizacijski nivo. A to jeste ovako tvrdo rečeno, ali na Božić se tako ponašati, to je ovde isto jedna tradicija koja je isto kao što je populistička. Antipluralizam, antiindividualnost, to se sve koristi ovde zato što oni ne mogu da pobede pametniji od sebe, onda idu na količinu, pa onda mnoštvom žele da zasene one koji su od njih sposobniji da to rade. Tako oni ubiju ono najbolje u tom narodu, jeli? Latin Kuperović, Zorana Đinđića, sve to bude zatrpano tim mnoštvom i kuknjavom da su to izdajnici srpstva, ne znam, zapadne prodane duše, a pritom ovde ispred Skupštine, evo, prolazimo i vidimo Sergeja Lavrova, sliku Putina. A pritom oni ne vole Ruse. Oni vole diktatora Putina, oni vole zlo. E, da. To je ono što je zabrinjavajuće u ovoj varijanti ili podvarijanti srpskog populizma. I to potpuno iracionalno i neobjašnjivo. Da, vrlo se malo ovde zna o Rusiji, čak i u intelektualnim krugovima. I u Rusiji vrlo malo kamoli, u Srbiji. I u Rusiji još manje u Srbiji. Zapravo to je više nekakav mitski lik nekog velikog, sličnog, pravoslavnog, koji ima atomske bombe i koji će nam uvek priteći u pomoć. Znači, potpuno to nije utemeljeno na realnim procenama, nego na... Pa utemeljeno je na marketingu koji se tu sprovodi od Svetog Save. Da, bome, da. To je poprilično uspješan marketing. Ovde vidim pokrenuli su ovaj Russia Today, Balkan, za sada je portal, ali on, meni deluje benignije nego Novosti, Politika, recimo. ne znaju verovatno. Jesi išao nekad koji put? Jesam, ne. Rusi su ipak moraju, Rusi imaju jedan viši nivo. Oni su ipak imperija, ne idu oni na taj provincijalni niski nivo. Ne idu na niski nivo, da, i tamo se persira, tamo se nema, ali ne znam. U rusko plemstvo je i u krevetu bilo sa ženom na vi. Ja se šalim, kao džaba su bacili pare pored Novosti, Politike i ostalih, da ne pominje ove tabloide. Ali ne bih se ja šalio mnogo s tim, evo ovaj Borcan Karčenko je neki dan se ponašao. Jedan vazalni odnos je u stvari sa Srbijom uspostavljen kada je on zahtevao da Srbija ne prisustvuje svetskim konferencijama na koje ne bude pozvana Rusija. Nadajmo se da Srbija neće pristati na to, jer to bi bilo... Stavili bi se u poziciju Belorusije. To ne bi prošlo... Suverenitet predat drugoj državi. Upravo to. Nadam se da će to nekim manevrima, verovatno to neće otvoreno biti rečeno, ali će se spožita ići na... Pa ja mislim da ovo više nije za manevre, nego za proterivanje ambasadora koji tako nešto izgovori. Da, po diplomatskim pravilama moralo bi da se proglasi personalnom gradu. A to bi je to flagrantno uplitanje u unutrašnje stvari suverene države. Što je, ukoliko bi, ne daj Bože, došlo od toga, svrstalo bi nas u rang Belorusije ili čak Kazahstan ima samostalniju politiku. Tako je. Nas geografija samo spasava od nas samih. Da. To je, eto, sreća u nesreći. Pa ja mislim da je nekada, da se graničimo sa Rusijom, Srbije ne bi odavno ni bilo, to bi bilo rusifikovano sve, kao što piše u Saoboma lepo, kako su otišli iz Vojvodine, grupa povelika srpskih oficira, uglavnom njihovih porodica, otišli su s idejom. Dobro, izgovor je prvi bio da žive među istovernom braćom. Međutim, ideja vodilja, to se jasno vidi iz Seoba, je bila da nekako premuntaju kraljicu, caricu, znaš, ne mogu sjeti sad koja je bila. Da, neko premuntavanje da, mora da bude. Da, nekako da preko tuđe grbače da oslobodi Kosovo. Znači, taj kosovski mit još u to vreme. I to je završilo, naravno, ali sećaš se i se oba, tako što su te dvorske posluga, Vuka Isakovića, nekog Isakovića, doveli su ga pred neku sluškinju, pa je pravio budalu sebe, plakao i tako to. Prečesto tako završava.
Pa tako to sve završava. Sećaš se koliko je samo se ljudi 5. oktobra ujutru probudilo kao žestokih Miloševićevaca, a umrlo, a uveče zanoćilo kao Đinđićevci i ujutru. Video sam ih u noći 5. oktobra u Skupštini, odmah su došli da su tako brzo se. Još nije bilo ništa sigurno, došli su neke pevajke, neke... Uzajamno nepoverenje. Nepoverenje, ne, to oni njemu kliču, ali koliko su njih kasnije ubili, ispljuvali i šta su o njima govorili onda kad padnu sa vlasti. A to je zbog toga što oni od naroda prave fetiš, da. I onda kada propadnu taj fetiš, đavo dođe po svoje. Koriste taj fetiš kao za svoje političke svrhe, a onda đavo dođe po svoje. Malo pre emisije pričamo da su tri ličnosti koje su najviše, ne same normalno imale su saradnike, najviše mislile dobro Srbiji, koje su ogromne napore uložile u modernizaciju, u institucionalizaciju. Knez Mihajlo, Milan Piroćanac i Zoran Đinđić, ubijeni, Mila se izuzetkom Milana Piroćanca, on je preživeo. Dakle, ovde, ono što malo pre pričamo, imali populus krivica, narod naprosto neće uređenost, kako ona je rekao, šta isto reče pre emisije, kad je video Zoran Đinđić, misli ozbiljno. Pa da, priča se, jedan od eminentnih učesnika 5. oktobra, da je rekao, ako ovaj, kasnije, ako ovaj sprovede ovo što je naumio, mi smo propade gotovi. Nam posao, mi smo gotovi. Propade da. Nam posao, i da. I tako je to svuda bilo, i sa Pašićem. Ja sam to gledao iz prve ruke, ne svakodnevno, ja nisam bio ipak u vrhovima tog dosara. Gledao sam svakodnevno kako se taj važan datum u srpskoj istoriji pretvara u... Odmah, 7. 8. je počelo naučavanje, krizni štabovi. Pa da. Ali sve je to već ranije bilo organizovano i spremljeno i znalo se i onda su strukture i one pre... Ma. Tony Blair je imao jedno interesantno, da li predavanje ili intervju, ne sjećam se više, kad je rekao da populizam postoji i na levici i na desnici i da je jedini spas od njega zapravo jedan jaki centar. Jer inače idemo ka tome da na svetu postoje dve grupe ljudi koji između sebe više ne kontaktiraju, ne razgovaraju. Dva ekstremizma, da. Tako je, da. I da je rekao je nešto pametno i dobro, da ne sme se tom suprotnom taboru ne priznavati svaka legitimnost. Znači ti moraš da priznaš legitimnost tih ljudi koji misle drugačije od tebe. E, tu smo mi vrlo tanko stojimo. Ali čekaj, i to je isto tradicija. To je isto tradicija. Pa ima tradicija u Srbiji. Vučić to jeste malo doveo do savršenstva, pošto je vredniji čovek, ima kako vorkoholičar je, pa više pažnje posvećuje tome. Nije tu bitne razlike bilo kontrole medija stiče. Bilo je razlike u nijansi, ne u klasi. On se da lagati kao i svi drugi narodi i da se mnogo lagati i dugo lagati, ali ne tako sitnim stvarima. Ajna, krupne će ti oprostiti, jer to je, sada je, kaže da je ovo vreme bez ideologija, ali zapravo je populizam ta nova ideologija ili meta ideologija. To je ideologija o ideologiji. To je čorbine čorbe čorba. I to nema noge čvrste na kojima može stajati dugo. E tu ako se zaigraš i ako misliš da to može večito tako da se priča, da si lider u regionu, da si ovo, da si ono, a s druge strane vidiš gde si, to ne može ni u Srbiji da ide toliko daleko, a da se ne priteže kao što priteže Putin u Rusiji. Naravno, da, ne, ovo je vrlo liberalno što se toga tiče. Osim, ja mislim više da su te sve paljba i SNS-a i Vučićeva na opoziciju i kontra paljba, da je to više nekakav scenariju, nekakav, da je igrokaz, da to nije... To nije neka istinska napetnost koja je bila recimo 90. Dobro obaveštenom čoveku i onako dobronamernom posmatraču sa nešto malo iskustva to izgleda kao sadejstvo. Pošto oni o stvarima koje su ključne za rešavanje svih srpskih problema misle potpuno isto ili po meni i gore od Vučića. Ali vrlo često i gore, ali samo misle da bi oni to bolje uradili. Pa ne znam šta su bolje uradili. Koštunica je dao naftnu industriju Rusima i evo sad imamo zbog toga probleme. To, mislim, za
To je čin nacionalne veleizdaje. Uopšte politika prema Rusiji je čin nacionalne veleizdaje. Koštunica ima, one, ima imunitet, ne može mu se ništa. Da. Ne samo u tom slučaju, mnoge stvari on radio koje su... Pa, po posljedicama to je najgore. Serija državnih udara, malih je bio njegov mandat i obeležio. To je serija buzajućih državnih udara i nikom ništa. Jer je izgradio sebi imič kao nekom pravedniku, legalisti, šta ja znam, mada je daleko od svega toga. Da se vratimo na Latinku Perović pokojnu, ona je jednom lepo rekla, ja ne objašnjavam, Srbiju Milošević, nego kontra. Tako je, da. Milošević je objašnjavan Srbiju. Znači, Srbija je zapravo, da ne kažemo reč narod, Srbija je znači, mašina za proizvodnju takvih Miloševića. To hoće da se kaže, ne može drugačije ništa zaključiti, nego da zapravo ogromna većina odgovara takav sistem. Bez sistema u kome padaju mostovi, izleću... A znaš koliko zanatlija gde god ovih što ih je ostala mala po Beogradu priča, gde je ono zlatno Miloševićevo vreme kad su se šticovale devize, kad nisi porez plaćao, kad nisi ovo, kad nisi ono. To je nešto što oni smatraju dobrodošli. Struja se nije plaćala, da, to su pozivale do duše ove naše stranke gde smo mi bili, nemojte plaćati struju kao naudićemo državi. Da. Posle kad su počeli da ispadaju sistemi, onda... Kasno. Naprosto, taj populizam nije samo osobina vladajućih garnitura, on je duboko ukorenjen u sve političke strukture. Da. Ali zato od toga nacionalni identitet, taj neki veliki, važni nacionalni identitet koji je važniji od individualnog, nas dovede do toga. Ja sam to u jednoj polemici novinskoj sa Tadićem davnih godina, on je prvi lansirao to naš identitet, pa verovatno prvi. Otpisao, ti si psiholog, čovječe, ti bi bar trebalo znaš da ne postoje kolektivni identiteti. To je nešto što odnosi na ličnost, na subjekat. Naravno, nije on to udostojio odgovora. Sad nije ovo jednu drugu stvar da razmotrimo. Zašto, već smo to u stvari razmotrili, nema odgovora na to pitanje, ali da se vratimo recimo u 90. godine, na opoziciju koja je bila u odnosu na ovu mnogo zbiljnija, mnogo rešenija, mnogo hrabrija, mnogo dalekovidija. Ali čak i ta opozicija, nije našla za shodno da se prvo samoorganizuje, da kompletira jedan paket pogleda na svet, pogleda na uređenje države, pa da postupno ide na izborima prema pobedi, nego je prvo što je palo na pamet je bilo nasilno rušenje. Da, kao da je... Inače, legalno, kakav je da je bio legalno izabran predsjednik. Kao da je on jedini problem. E, to dolazimo do toga. Znači, uvijek je reflektor pažnje ovde uperen na trenutnog alfa mužjaka. Od Karađorđevića Obrenovića, aha, evo ga, Obrenović su nas upropastili, dođe Karađorđević, Karađorđević su nas upropastili, dođe Tito. Komunisti. Tu se morala se šuška, nije se smelo javno govoriti, ali se govorilo. Tito, komunisti su nas u crno zavili, dođe Milošević, Milošević se u crno zavio. Pa, Tadić, njega su beli listići smenili, po meni s pravom. Jer neka očekivanja nije ispunio. Znači, morala je ta demokratska opozicija da ima podršku ljudi. Da. Kad se kaže demokratska opozicija, ili kako to pogrešno nazivaju neka druga Srbija, pa to je ista Srbija, nije to druga Srbija. Oni pate od potpuno istih nesposobnosti. Previše ista, da. Previše ista, oni se među sobom svađaju, oni jedno drugom prebacuju, oni su jedan debatni klub koji pametuje, ali u stvari nesposobni za političko delovanje. Na prvim koracima se sapletu. I to je to, i ovdje je uvek zato jedan iz te opozicije kao Đinđić recimo na svojim leđima morao da podnese nešto za sve nas ostale. Doslovno na leđima. I onda puca kičma naravno. Danonoćnim radom je uspeo da u demokratske stranke jednu efikasnu političku organizaciju napravi. To nije bila efikasnost tipa SNS-a, ali na konačno to je demokratska stranka, nije populistička stranka. Funkcionalan mehanizam jedan. I iznao je te, ali on nije imao, naprosto nije imao, u vladi nije imao. Pa
Pa neće, ne, ljudi, ovdje, malo pre se rekao, oni neće to. Jer da, pa oni bio neće je... da žive uredno, da imaju železnice na vreme, da imaju posao koji se pošteno plaća. Neće, oni hoće da muljaju. Polovina u vladi, ajde da kažem, trećina, da ne bude baš, su mislili isto koji taj što je rekao, kuku, ako ovaj ostvari ovo što je naumio mi propadao pa, svojima. Ne možemo da krademo, ne možemo da uživamo nezaslužene privilegije, ne možemo, znači... To nije, znači, ne, naprosto neće da se, nije to snaga tih populističkih stranaka koliko slabost ovih, nazovi, demokratskih. Jer demokratija nije magična reč, pa da dodeluje, mora da se radi. A vidiš kako je to jedna dihotomija tu vlada u nacionalnom biću. S jedne strane, ti imaš taj nacionalni identitet neki, ne znam, nacionalna prava se smatraju važnijima u populističkim državama i društvima da. Od individualnih prava. A kad dođe do muljanja, onda su isključivo individualna prava ta da. Koja važe na tržištu. A reci ti meni, kakva su ta nacionalna prava? Pa ne znam, to su nacionalna prava, valjda, ko što je, evo, pa čak je i patrijarh se okliznuo na toj klizavici kad je upućivao božićnu poslanicu, on je rekao, mi stojimo iza Srba gde god da su na svetu. Pa to te stavlja u jednu fundamentalističku religioznu organizaciju da. Koju ograničavaš samo na svoj nacion i ni na koga drugoga. Imaš valjda i neke druge koji taj datum obeležavaju, pa poželi i njima. I oni postoje na ovoj planeti Zemlji. A da, to je samo isključivo pravoslavnim hrišćanima. Samo pravoslavni hrišćani. Nema ekumenizma nigde ni na pomolu. Nigde, da. Doduše, on je napravio sada jednog agenta za ekumenizam. Ima čovjeka koji je za to zadužen i svaka čast u tom potezu. Da. Ko je taj? Ne znam kako se zove, ali on je zadužen za ekumenizam. Svešteno lice, da, i visoki vladika, vrlo jedan naočiti mladi čovjek koji da. To, čini mi se, pa, dobro radi. Da. Dobro, to je dobar pomak, ali mogli bi bar na tim liturgijama da ne pominju ništa, nego da požele svima. Pa ja mislim nekako da u naša pravoslavna crkva posmatra druge hrišćane kao šizmatike. Nema mi se ovaj penzionisani biskup u miru, nadbiskup Hočevar, da on nije otpevao nešto iz pravoslavnog repertoara i da u toku same mise nisu pravoslavne. Ali čekaj, zar to nismo nasledili od Vizantije? Opšte poznato je da je vizantijski stav bio bolje Turci, bolje Islam nego Zapad. Da, to je dovoljno. Ostalo, ajde, i tebi bliska tema, taj raskol mnogo kritikovani i mnogo, što ja znam, satanizovani, to je čisto politička stvar. Da, ne, u dogmi nema. Ne, to ono... Fili okri samo, ništa. Kve je bio pristao tadašnji papa da legle na rudu, da izađe u susret Grcima, međutim Greci, oni su najpapo želeli raskol. Nisu se podnosili ko mi Hrvati i... Da. Hoće svako za sebe i tako je to. Nije to prošlo sigurno bez odobrenja, proviđenja, ali možda dolazi vreme s to polako prevaziđe. Pa neće, predugo traje i to, da, to neće biti. Crkva je spora. Gotovo. I treba bude spora. Nije crkva fitness club, to da postora mora. Nije institucija, crkva je jedan organizam koji mora da razmišlja, da promišlja, da čvrsto drži dogmi, inače se to sve rasplinu i ne ostane ništa. Najgore je stvar, to dok radi crkva, radi tačno kako, onako kako treba. I u pravu je kad osuđuje homoseksualnost, nije u pravu kad ne osuđuje preljube u ženu ubistva i ostale opoluke i spisak čitav greha, pogotovo nije u pravu kad izađe u politiku. Na politički teren, što vidimo da poprilično radi, a Boga mi i kod Hrvata je toga ima dosta toga. A što je interesantno, kad već govorimo o populizmu, u zapadnim demokratijama on nije toliko nacionalno obojen, čak više ni u Francuskoj. On je sada, taj populizam se odvija kroz nekakve grupacije ljudi koje su postale veoma velike, veoma uticajne kao LGBT. To je isto populizam za mene. Kako nije to? To je populizam par excellence. To je populizam u okviru liberalizma.
I to je dosta interesantno kako populizam može da se podvuče pod ponjavu gde god. Može svugde, naravno, to što crkva pogrešno postupa prema LGBT populaciji ne znači da LGBT populacija ide uvek u pravu. To je ono da moraš priznati legitimnost takvim pokretima. To što naša crkva nije priznala da možeš biti Srbin i katolik, zbog toga Srbija danas nema more. I jedno 3-4 miliona ljudi. I svi katolici su postali Hrvati, Albanci, ne znam. Da, to je... Pa ja godinama o tome pišem, znači to je, ne može, ako si musliman, ne može biti Srbin, ako si katolik, ne može biti Srbin. To je kao poljsko plemstvo, tako nestalo u srednjem veku, zbog toga što su imali taj ubitačni sistem da moraju svi isto da mislimo i da moramo svi da imamo konsenzus oko svih pitanja. Pa to je nemoguće. I onda smo, znači, ne samo da smo ostali bez 4-5 miliona danas sigurno ljudi, nego smo tih 4-5 miliona pravili neprijatelji. I izgubili more, a što kaže jedan moj prijatelj duhovit. Pa onda posle stračili još milion i pol na osvajanje mora. Da. Kaže, somnabulni narodi ne smiju da imaju more. Da, to je dobro rekao. Tu je bio pre skoro gostovao Predrag Marković, istoričar, koji poznaje tu materiju. Znači, kako ta inercija ide. Znači, već je Srbija obezbedila, stvorila Jugoslavija, ima 1000 km morske obale. Svejedno, jurišta na Drač gubi desetine hiljada, ne mogu sad da se gađam ciframa ljudi, da bi izbila na Drač koji ima možda 30-40 km obale. Znači, to je tako ta inercija duboko usađena da naprosto ne obraća pažnju ni na kakvu realnost, pa čak i na takvu grubnu realnost čeka ljudi. Šta će na 30 km kad imamo 1000 km? Klanje vola za funtu mesa. Klanje vola za funtu mesa. A i šta će ti uopšte više teritorije? Kome to treba? To treba održavati. Šta će Putinu teritorija više? Ne znam šta će, čuo si za pola Virilijeva, možda si nešto čitao od njega, on je to već odavno, pa početkom 90-ih iznao teoriju da je nastupilo doba hronopolitike. Teritorije nikakve više nemaju važnost, odnosno ne nikakvu, imaju važnost kao prostor na kome se živi, ali ne ono kakve su imale do Drugog svjetskog rata. Zapravo, znači, ono što je sad bitno u tom, u vremenskoj dimenziji, ko će obezbediti bolju poziciju, ko će imati pre dobiti informacije, ko će pre plasirati ovo ono, ko će naprosto prestići konkurenta u bilo u proizvodu, bilo u vojnoj nekoj akciji. Znači, teritorije sada postale te mnogoljudne zemlje, odnosno prostrane, su zapravo, nemaš više u razvijenom svetu čeličara. Ne znam da li ima rafinerija. Nema, znači, te prljave industrije su raspoređene po zemljama trećeg sveta, delom i kod nas, a tamo se sve IT, ne znam šta, te moderne tehnologije, četvrte tehnologije. Ali migracije stanovništva čine anahronim to, u stvari, teritorijalno određivanje nacije, naroda, zatvaranje u lokalne sitne mere, ove ogromne migracije koje se dešavaju u posljednje vreme, koje su i ekonomske migracije, pa beže. Ako ste mi napravili tamo fabrike litijuma, ja ću da pobegnem odatle jer ću da se udavim. Tako da, ništa nema besplatno. Ništa nema besplatno i ništa nije konačno i ništa nema apsolutne pobjede ili apsolutnog poraza. Znači, svaki gledanje na bilo koju stvar, u smislu se to apsolutizuje, se okameni, to je pogrešno i dovodi do katastrofalnih posljedica. Put u propast. E, da bome, to je. Znači, sad... Taj litiju, na primjer, je li se na kraju saznalo je li to štetno ili nije štetno? 3 mjeseca kada nećemo litiju, 3 mjeseca kada to je... To je inače u vremenu sveopšteg obilja informacija, ti u stvari više nemaš odgovore. Nisi siguran ni u šta, ni da li je čovjek bio na mjesecu ili nije, da li je Rusija napala Ukrajina, da li je rat, da li je vojna operacija, da li je litijum ovo, da li je litijum ono, nemaš, jer te zbunjuju, količina informacija je tolika da ti ne možeš da se probiješ kroz tu šumu i da dobiješ. Preplavi napravo, preplavi. Ne možeš I da to se, i to se opet koristi kao političko oružje i sredstvo zaluđivanja dodatnog. Nemoguće obraditi količinu informacija. Oni te zamore u stvari sa litijumom toliko da ti digneš ruke na kraju i kažeš pa ajde, šta.
Evo, sad je on govorio da neće biti, a sad govori da je to greška i da će na kraju verovatno i biti. Eto. Znači, da, ali da su tu furtutmo oko litijuma podigle strane službe. Ovde su terminološka zbrka koja je započeta davno, dovedena do savršenstva. Gotovo je sasvim sve jedno šta će ko izjaviti. Sve može da prođe. Zato nam je ovako. Pada bome, ali... A izgledi da bude bolje nisu baš... Pa nisu. Nema na osnovu čega čovjek da bude... Ti možeš da budeš optimista u dnevnom smislu, da bi ustao iz kreveta, da bi nešto uradio i da bi legao uveče, ali u krajnjoj ljudskoj situaciji ne možeš da budeš pesimista. Ja sam pesimista, ali recimo jučer sam razgovarao sa jednim bivšim visokopozicioniranim funkcionerom DOS-a koji kaže da to ne mora da znači. Da može da i navodi neke primere iz istorije, mada nisu tako dugotrajni bili kao naši. A koji su to? Na primjer je Irska. Irska koja je dugo, dugo živjela u siromaštvu, i onda se negde tamo, početkom 80-ih, se najbolj konsolidovala. Da, ali oni su nešto isto preko IT-a, tamo je... Svejedno, uglavnom, jedna od uređenih zemalja u Evropskoj uniji danas. Pa dobro, u Evropi neki nivo uređenosti mora da postoji, makar ti ne želeo da ga imaš, jer jednostavno... Imamo Španiju, dugotrajnu diktaturu Franka, koja je ipak bila prava diktatura. Ali pravi. Srbija ni sporim korakom retko šta može da dostigne, a kamoli skokovima, kao što se to Zramarković mislio da može skokom da se dođe u socijalizam u Srbiji, možeš šipak. Ali, i to vidiš, bez industrije, bez radničnog... Da, nego samo se preskoči u nekom društvu koje sanjao. Seoskim zadrugama i tako to. Ja inače ne volim baš puno legat Svetozara Markovića, tako da... Ne volim, nija, ali... Imaš azijske zemlje koje su sposobne za te skokove. Da. Tajvan, Južna Koreja, Singapur, oni su prihvatili ono najbolje od Zapada, sačuvali svoju tradiciju. Evo, imamo da ću primjer, dva, isti narod. Severna Koreja, da. Diktatura i Južna Koreja, uzorna demokratija, tehnološki i tehnički razvijena zemlja. A ovi u užasu? Pa već tamo, ne užasu, to je psihodelija već, to nije. Da. I mi smo živio u jednom autokratskom sistemu, ali bilo je tu izliva oduševljenja. Tamo ono što mene fascinira, to je, sigurno si ti gledao te klipove, to su iskrene suze, iskrene radost kad vide... No, psihodelija, dobro si rekao. Psihodelija to nije. Upadne se u to. Jer ovde, znaš kada je bio sled Tito, živo drug Tito Okane, si ide u kafanu, više ne misli na Tita, o, to je iskrena fascinacija. Znači, potpuno isti narod, ista, to je jako stara kultura. To je i danas tako, okrene se i ode. Jako... Uzme ovaj sendvič na mitingu pa i zapali. Pa mislim da je Vučić toga potpuno svestan, da on nema baš ponajbolje mišljenje o karakterim crtama našeg naroda. Zna on to dobro, ali manipuliše vešto i produžava svoj mandat tako. Ali to meni je fascinantno, znači jedan isti narod, ista tradicija, ista kultura, tako dva različita sistema. Znači, samo je to, znači, tamo je, neke ličnosti su presudile na severu, neke ličnosti su presudile na, i okrenule isto društvo u dva potpuno različita smera. Da li to znači da Latinka onda nije u pravu kada kaže da se, možda se ipak Milošević ne dao objasniti Srbijom, nego Srbija Miloševićem, jer je on je bio individualac. Što je apsurdno, a i mnogi to protivnici Latinke Perović priznaju, to ona i Marko Nikezić, Koča Popović kao njihova podrška su zapravo bili jedini u periodu socijalizma, koji su brinuli o Srbiji. Yes. Jedini, on se zapravo čeka da mi pustimo internacionalno. Pa da nije brinuo Draža Marković možda ili... On Draža Marković brinuo o pečenju i špricaru i već, ali ne, zaista su želi da Srbiju napravo... A zato su tako i prošli? Oni su bili komunisti, tako su zato su i prošli. Da je 20 godina pre toga bilo, bili bi streljeni. Oni su primjer da su Srbiji želili dobro i jedino dobro. I zato su ovako i prošli i danas ih smatraju za nekoga ko je apsolutno... Da, kao komunisti, ne znam, oni su apsili, oni su već tu, već te masne laži koje tu se prenose generacije na generacije, zapravo, oni jesu bili komunisti, ali su u okviru toga, mislili su, pa ne mora komunist da bude staljinizam.
da im idemo evolucijom, pa možda jednog dana je više partijski sistem da uvedemo. Pa bili su najhrabriji, a nisu bili opijeni nacijom. Da, bome. U šta se uskočilo odmah posle propasti komunizma. Dakle, mislili su se bili dobro. Latinka mi je lično rekla, da li u ovoj emisiji, da li je do privatnom razgovoru, da je Ćosić 65. godine već imao spreman paket akcija za ovo nacionalistički prevrat. Pa da. Znači, tako rano kao 65. godine osjetio je, on imao instinkt dobar, da ta komunizam se već izlizao. I on je polako počeo marš kroz institucije, Srpsku književnu zadrugu, akademiju, udruženje književnika vamo tamo. I on je to tihom vodom podlokavao. I onda kad je pao, kad su palili takozvani liberali koji sebe nisu doživljavali kao liberale, više samo je nebo bilo granice. Kad si malo pre rekao Severna Koreja i Južna Koreja, pa evo i to može da se, uz dakako ogromne razlike između Srbije i Hrvatske isto. Tu postoji mnogo sličnosti u mentalitetu, mnogo zajedničkih historija, mnogo zajedničkih mentaliteta, ali s druge strane oni su u Schengenu. Kad pređeš Batroce, ti do Stokholma gore nemaš više nigde policijsko. Znači, sad ćemo moći pređemo Hrvatsku granicu i više nema. Ideš do Stokholma i gore na sever Švedske, nema nigde sa ličnom kartom. Znači, ja stvarno smatram epohalnim uspehom. Ja bih čestitao Hrvatima, evo, pošto to nije uradio ni Dačić. Treba čestitati s tim što mentalitet ne može biti izgovor, nije Hrvatski ništa. Da. Ali to je dokaz da kad se nešto hoće, to se može. Oni su hteli u Evropsku uniju, oni su hteli u Schengen, oni su hteli u neki univerzalni svet, iako je njihova crkva delimično pati, iako je ona univerzalna katolička, delimično pati crkva u Hrvata, oni kažu, ne mogu da kažu hrvatska crkva, ali oni imaju ista te lokalitete koji su slična bolest našim bolestima, ali su pregurali. Pregurali su to, znači postao je konsenzus da se izađe iz postjugoslovenskog blatišta. Ovde još ne može da se postigne. Ne može. Napravo, ali da bi se postigao konsenzus, tako su mislili Tuđman i komu je bio najlevlji protivnik. Račan. Račan. Nije u tim strateškim opredeljenjima. Bilo koja vlada, HDZ-a ili Račanova vlada, svi su oni išli ka Evropskoj uniji. Na našoj političkoj sceni ima li neka od ovih parlamentarnih stranaka, da ne računamo u Vladu? Nema. Koja je za Evropsku uniju, a da ne laže pritom. Nema nijedna. Lažu svi. Lažu svi da su za Evropu, oni bi samo voljeli da prime pare iz Evropske unije. Kao Orban. On hoće pare, a preti izlaskom. Da uđemo u Evropsku uniju pod našim uslovima, znači da damo pare i to je svojevremeno u politici jedan ugledni ovdašnji historičar napisao najozbiljniji tekst. Pa tamo da treba ući u Evropsku uniju, uzeti pare, pa onda im okrenuti leđe. Da, da. U najuglednijem novinama srpskim. Pišu nikom ništa. To se kaže mufljuz. Šta? Mufljuz. Mufljuz. Da, da. Dođem kod tebe kući, ti me ugostiš, ja ti ukradem novčanik i odem. Da, da, to je ta psihologija. E, znači, nema dok se naprosto na suprotnom polu od populističkog, narodnjačkog učeva ne formira neka, bar 50.000 stranka koja će imati, hoćemo ovo, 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 ovo i ovo, što je suprotno, mada nije, Vučić to će u Evropsku. Ni na pomolu. Ni na pomolu. Jedino da nas utaraju kroz prozor, ko što su Bugare i Rumune. Da, neka krizna situacija, pa ajde bolje je da manja šteta koju primu nego postar. Jedino tako na... A i ni taj scenarij je isključen, da. Pa, kad uzlogradimo i sebi i drugima, može doći i do toga. Da, bome, ne znam... Onda će svi biti veliki Evropljani to veče. Da, ali koliko će to ajde biti, ja sam uvek smatrao pristupanje Evropske unije, pristupni proces, kao šansu da se mi ovde organizujemo, stabilizujemo, institucionalizujemo, ne neke pare za 20 godina, nego da nas taj proces natera, zapravo da vodimo računa... Da se promeni kulturni model. Kulturni model, da se ima već jedan rezervni, nije taj dominantan, možda je čak i u Osici. Znači, da se vodi računa o visećim mostama i o prugama,
Arila, toga konsenzusa. I kao što su u ome, u Kataru tamo Japanci čistili za sebe i đubre koje oni nisu bacili, na, jer oni kažu mi za sebe ne ostavljamo đubre, ne možemo da odemo sa, stadiona, a da ostavimo đubre, pa su čistili đubre koje oni nisu napravili. Tako i kod nas. Kad se bude to promenilo, taj kulturni model, kad ne ostavljamo đubre ispred i pravimo smetlište od hrama Svetog Save, onda će možda biti neka šansa za nas. Da, to je jedna zaista ružna slika koja je... Pa to je slika politike. To je slika politike, to je slika društva, to je slika sveta koji živimo. Da, slika je donekle i crkve. Crkva ne bi trebalo da te lomače pred crkvama pali i da deli čestice od 6 metara. Crkva ne bi trebalo da brine o planetarnom zatopljenju, nego da čisti hram Svetog Save. Upravo, čisti hram. Da ima ekipu jednu dobrovoljaca koja to svaki dan čisti. To će malo teže naći. To će malo teže naći. Ili neka plate. Ako nemaju u svojoj pastvi dobrovoljce da očiste hram, neka plate. Napravo... Ne bi trebalo u Božić bar uvoditi populizam, to sam teo da kažem. Pa bismo... Jer je to ipak porodični, najda sve individualni praznik, jer je rođenje gospodine označilo početak individualnog spasenja svakog. Nema kolektivnih spasenja. I nema pucnjeva iz pištolja. Nema, naravno, pucnjeva iz pištolja i prangijanja i tako toga. No dobro, vreme nam je isteklo, možda se s tobom pričati na danima, ali... Ograničenja su ograničenja. Hvala što ste gostovo. Vama, dragi gledalci, prijatno popodne.